ekipa lagano krećemo ovde iz Zagreb, Špeda opet. Došli smo na utovar. Rečeno mi je da će biti odstavljena roba. Da ću ja to samo pokupiti, da neću mora plaćati terminal, ništa. Međutim, ja došao kad roba nije odcrnjena, ljudi moji. Roba nije odcrnjena i kažu meni, idi, kaže, tamo parkiraj se da platiš terminal, bit će roba odcrnjena. Doće papir u 2 sata i bit će odcrnjena do 3:30, 4. A ja vozio 20 minuta, ljudi moji, samo za danas. Daj, rekao, bolje. Meni je rečeno, rekao, će biti odcrnjena roba. Pa može i ta solucija, eto, trebali ste vi sutra tovariti, gospođo draga, ne znam ja ko je vama šta prenio, ja znam što je meni preneseno i kako je preneseno. Ja se izvinjavam, ali ako može, tako može, ako ne može, doću sutra porobuj, što je tu je. A eto, tako rekao da vam se javim samo s tom informacijom, da sutra znate, kad dođete da vas ne zeznu ko što su mene htjeli da mi uzmu, mislim nije 100 kuna nešta, ali nećeš, brate, ne zajebavat, razumiješ, za pare. Znači morate kažem, reko neću, ostavit ću onaj, kako se zove, ostavit ću robu iz tovarću je, pa ću doći sutra po nju. Što je logično. A ne... A ne da me neko zezna, ljudi moji. Ne znam za mene, oni kažu direktoru, direktor kaže vama, vi dođete i sve obrnuto. Ja sam pristavio, ja trčam. Stavio zeleno za lijevo, 20 sekundi ugasio. Bože, sad ću vam se vam poraditi. Lupa je luda, idemo mi vamo u DHL na utovar, ljudi moji. Da sam odlučio, eto, samo da vam se javim, zato i džaba sam izgubio više od pola sata tu hodajući od kancelarije do kancelarije, od onaj skladišta do skladišta. Bez veze. Razumijete, kažu odcrnjena će roba biti, vi dođete, pokupite sve u redu, ja došao je. Bože, sad ću. Ali eto, opet su srdačni ljudi, pa se može sa njima i dogovoriti i svašta nešto. Nisu namrgođeni, nisu, šta ja znam. Ništa, uglavnom idemo lagano, evo vozimo s opet istom dionicom u Zagrebu. I evo rekao da napravim jedan video na brzinu, pa nije na brzinu, polako ćemo, eto. Što se tiče toga tu, znači da znate kad dobijete nalog od vaše firme, kad vam kaže vaša firma da će biti odcrnjena roba, da nećete morati plaćati terminal. Evo vidite što vam pričam, ja neću da ga prešaltam. Evo tek sad moram da zaustavim kamion skroz da bi on ušao. Ali to se dešava samo kod euro petica. Što sam u prošlom videu pričao, mana. To je jedna od mana.
što neka nećete ga ušalta, kad usporite skroz, pa blinka dole peta, ne može da prebaci, morate zaustaviti. Ili nekad onaj škocne, ono što sam vam govorio, ko da lomi nešto. Ali nema veze. I eto, uglavnom da znate što vam je činiti, znači nazovete odmah, objasnite situaciju kakva je, šta je i da znate, da objasnite, znači direktoru, da on, kako vam on kaže, plate, terminal vi ga plate, ali meni se ne isplati da tu čekam jer imam utovar vam u DHL-u, a sutra isto imam dosta možda utovara, onda mi se ne bi isplatilo nikako da tu gubim dan, da izgubim utovar DHL-a. I šta sam dobio? Ništa nisam dobio. Znači sutra je DHL, da idem da tovarim, to je procedura, bolje mi danas završiti DHL, mislio sam da završim i ovo, ali eto, možda ću vidjeti poslije DHL-a, možda se i vratim, ovdje nije ovo daleko, 5-6 km, nazvaš direktora, pitati ga šta misliš, da se vratim, prvo ću nazvat, evo imam ovdje broj telefona, pa ću nazvat gospođu da vidim je li odsadnjala, nije odsadnjala, pa eto. Dobro, pratite pješake, ljudi moji, nemojte koji da vam se podvuče po točak, pa i taj belaj. Što je gužva, ljudi moji, pa čuj gužva. Vruća, aj majka draga, vidite da no, vidite u Zagrebu je lijepo vrijeme, sunčano, dok je kod nas dole, borimo se s poplavama i sa svim, znači katastrofa, ljudi moji. A eto u Zagrebu je bila kiša do neki dan. Dole je kod nas katastrofa, stvarno ubost. Što se nikad nije dešavalo u historiji Bosne, evo sad se dešavaju poplave. Često su poplave u zadnje vrijeme. Kad je bila ona poplava, kad je Doboj poplavio magla i sve. Nije to bilo davno. Tu je negdje 14, 15, nemam pojma, 13, tu je negdje bila na velike one poplave isto. Pa evo sad, 5 godina, opet evo poplave. Katastrofa. Thank you.
110, a ne 64. Ajmo ekipa vamo da parkiramo na rampu, ovdje je malo usko, pa evo stavio sam kamere i idemo lagano. Pratite ove žute linije dole da uđe točak u nju. A sad moram vrat otvoriti jer nisam otvorio, pa ćemo još malo se ponijeti vano. Ovo vratiti. Ha ha.